Neko sedi i prisluškuje. Prisluškuje ušima opale. Ma šta veriš, pod prozor prisluškuje. Kada sam ga uvatio, da mi je šaka pao, sad bi bio u zatvoru. Ne bi ti, no ja. Gađao sam ga, a jesam li ga pogodio, nijesam siguran. A jesi, prijatelju, ne umiješ ti promašit. Imaš ti u ruku nišansku spravu, a suči vreće si ga gađao. Putijerom. Putijerom? Pa više šanse po Staljingrad bila. A pogodik li ga ne znam. Neščini jeknuo, a jeli ili nije, nije sam siguran. Ču, jeli jeknuo. A jeknuo je, moj prijatelju, jeknuo samo što za leleko nije. Mora da vi je da izvinješ u sebe jebo sve po spisku. Hvala smo i mi njega. Hvala je i on vama prio...